Hvala veliko Strumici i svima koji su se potrudili da se desi ovo veče. Meni je veoma drago što sam ponovo u Strumici, ja volim Strumicu, bio sam nekoliko puta ovde, imam i svoje prve prijatelje još iz onog vremena kada sam i ja uzimao drogu i ostali smo prijatelji eto preko 50 godina, tako da ovde uvek rado dođem i rado pričam i naravno od kako sam izašao sa droge ja napravio sam jednu veliku razliku. Ranije sam odlazio od jednog do drugog prijatelja i govorio sam uzmi ovo, probaj, vidiš kako je dobro. A sad idem, nemoj da probaš. Eto, ja bih sa vama podelio to svoje iskustvo i počeo bi ono klasično. Rodio sam se u klasičnoj posleratnoj porodici, tata, mama, brat, sestra i ja. Onaj najmlađi koji uvijek pravi probleme. Tako, rodio sam se na severu Jugoslavije, u Sloveniji. Tata se penzionisao, pošli smo za Srbiju da se preselimo i tako smo se nastanili tu sam rastao i krenuo u školu, sve po PS, što bi rekao moj tata, kao vojno lice, vojni penzionar. Moje detinjstvo i nije bilo baš srećno zato što je tata, pošto mu je taj san da bude jednog dana veliki neki general, ukraden, jer je otišao uz penziju sa 28 godina zbog bolesti pluća. Ja sam sad bolestan s plućima. I on nije uspio da ostvari taj svoj san, tako da je on, mi znamo to da roditelji svoje neostvarene snove prebaca onda na nekog sina, ćerku ili već kako. I pošto moj brat stariji, on je bio malo mekši nego ja, tata je u meni video produžetak te svoje vojne karijere i meni je prestajalo da budem isto tako neki oficir i šta ja znam, ali moji svi junaci onog vremena su bili dugokosi, ja sam još uvijek dugokos i tako da stalno smo se nekako suprotstavljali jedan drugom ili bolje rečeno ja njemu i ostvarenju njegovih snova da ja budem u vojnoj akademiji i da budem, šta ja znam, neki oficir. Sve je išlo u redu, kažem, krenuo sam na vreme u školu. Škola kao škola bila je interesantna za mene i iz dva gledišta proširili su mi se vidici, uči se nove stvari, novi drugovi, a i oslobodio sam se malo te tatine kontrole stalne, jer tata je bio opterećen time da sva deca mora da budu odlično, da sva mora da znaju, a mene su zanimali samo crteži, ja sam volio da crtam, to je i ostalo tako i studirao sam posle umetnosti i tako. Sve je bilo u redu do 4. razreda osnovne škole. U 4. razredu tu su se namnožili i nastavnici i predmeti i šta ja znam i dobili smo, ja ne znam, možda ova starija generacija tu se seća to, imali smo poznavanje prirode i društva. I ja sam volao taj predmet, što je bilo čudno, ali je imalo dosta interesantnih stvari. Bilo je drugačije od matematike, fizike i šta znam šta smo sve dobili već u tom 4. Nema, fiziku još nismo imali. I jednoga dana na jednom od tih časova nastavnik je počeo da priča o razvoju ljudskog tela. I ja sam bio poznat po tome da maštam, ja još uvek maštam i veoma rado maštam i mogu za 2 sekunde da zatvorim oči i već odem negde skroz daleko u svojim mislima. I tako je bilo i tog časa kada je ona počela da priča, ili taj profesor, kada je počeo da priča o razvoju jednog čovečeg tela, ja sam se već prebacio i kako je on pričao da se rodimo mali, pa rastemo, pojačavamo mišićnu masu, idemo u vis, širimo se, počinjemo da hodamo, trčimo, tako sam ja gledao sebe kako rastem već i već sam otišao tamo gde ću ja jednoga dana da budem i veliki, i da imam mišiće, i da budem jak i kako to već ide. I međutim, nastavnik nije stao sa tim, nego je nastavio da priča i kaže, i onda kaže, tako se rastemo, napredujemo i ulepšavamo se do 25. godine, a posle 25. godine kao da se desi nešto u našem telu, nešto klikne i naš
život počinje da se smanje intenzitetom, naše telo počinje da se krivi, mi se starimo i onda se približavamo svetoj zemlji i to meni, koji sam zatvorenih očiju, uživao u tome kako sam ja veliki i mlad, počelo je da kvari taj prijem, šta je u stvari počela nastavnica da priča i onako gledam, slušam i kažem, o čemu priča ona? Zašto menja sliku? I onda sam shvatio u stvari da ona priča kako je to majka priroda tako namestila, da mi sa određenim brojem godina počinjemo da starimo, naše funkcije se usporavaju, dok ne završimo jednog dana i umremo. I onda nas sahrane, zatrpaju i to je to. I pojedu nas crvi. I onako kada je to rečeno, ja otvorim oči i kažem, šta se ovdje desilo, nešto se ne uklapa u taj moj plan onoga što sam ja maštao u životu. Jer ja nikada do tada nisam razumeo tu reč smrt. Znate, kad se igramo kauboja i indijanaca, ja sam uvijek volao da ginem i da se bacam tamo i da padam u prašinu i onda ustaneš i budeš neki novi indijanac ili budeš nov kauboj, igraš se dalje, opet padneš mrtav, malo se počistiš. I tako, kad dođem kući, mama me opere onda posle tog silnog umiranja i to je bilo super, ja sav srećan spavam, sutra sam ponovo spreman za nova umiranja. Međutim, na tom času ja sam shvatio da je nastavnik ispričao jednu drugu priču, da posle ove smrti nema više ustajanja, nego je smrt večita. I ja sam se tako zamrzao od te nove informacije da ja nisam znao šta da radim. Počeo sam da tražim po učenicima sa tog časa da li je neko isto čuo, možda sam samo ja to čuo, jer vidimo ova deca se i dalje ubadaju šesterima, znate kako to ide? Dopisuju se nešto, kao da se ništa nije desilo. Kao da nastavnica upravo nije ispričala najstrašniju priču koju sam ja ikada čuo, a ona je, ja ću da umrem jednoga dana za uvek i bacit će me u rupu, u zemlju, da će crve da me pojedu, što je značilo samo jedno. Moja budućnost je ništa drugo, samo crvi koji strpljivo čekaju na mene. I kada su svi otišli, prišla je nastavnica, ja sam ostao zaleđen i pitala mi je šta mi je, ja počeo sam da plačem, jer tada tog časa ja nisam plakao zbog sebe, jer nisam ni imao vremena da se uplašim za sebe, nego sam počeo da plačem za mamu. Kako to rekao majka priroda, šta je moja mama zgrešila nekom da mora da umre? Nisam mogao to da razumem. I onda me je nastavnik kao tešio, pa nije to tako, pa ona neće da umre tako brzo, pa ona će da živi još 20 godina. Ja sam mislim, pa neka živi 30, ona je i živjela 30, ali je umrla. Znači, razrešenje tog pitanja nije postojalo. I otišao sam kući i mama je primetila da sam došao tužan, pitala me šta mi je. Ja sam pokušao da je zamolim da ne umre. Nisam mogao da preradim tu temu tek tako. I onda su počeli oni dani, ja ne znam da li neko od vas imao tako te more, noćne more su to bile. Ja se probudim i onda gledam tako kao da je ovo sad zemlja i ja ležim ispod te kore, a ovdje deca igraju fudbal i nemaju pojma da sam ja ispod, zato što sam umro. I to me je strašno opterećivalo, onda bi se probudio noću sav znoja, pokušavao i da drmam glavom, da oteram te misli. Nisam uspevao, tu je spavao brat i sestra, ali mi nismo imali tako neki odnos. Ja nisam imao kome da se požalim. A tati kad bi rekao, šta je, moraš da umreš, on bi to po zadatku odmah, kako to već ide, kao vojno lice. Tako da sam bio sam, a mama nije znala da me teši. I sve te godine sam sa tom smrću i sa tim prirodnim stanjem morao da se borim sam. Nisam imao razrešenje. U tom životu, u tom trenutku se pojavlja jedan Raka. Ja ne znam da li neko zna Raku Ratibora Novakovića.
On je bio jedan veoma krupan čovjek i ostao je krupan, sad ima 80 godina. I bio je dugokos i svirao je gitaru i bio je moj poluidol, jer ja sve što je bilo jako i onako, ja sam takve, voleo sam Tarzana, šta ja znam, tako, to su bili moji junaci. Tako da i taj Raka je bio u neku ruku moj junak i on je meni puno pričao te biblijske istine. On je pre nego što je postao hrišćanin, on je bio meni kao neki ugled, ali kada se obratio, onda je on počeo da mi priča biblijske istine. Ja to, priče, tako da kažem, ne istine, priče. Pričao mi je o Davidu, o Josifu i sve sam nekako pokušavao da to slušam i da pratim, ali sam u stvari ja samo želeo da nađem u svakoj toj priči neko razrešenje te smrtne opasnosti koja bi se približila tako strašno. Ja nisam imao odgovor na to i to je bilo moj intelektualni prostor, ta moć mog razmišljanja je bilo tako skučeno sa tom strašnom informacijom da sam smrtani prolazak. I sada, pošto sam imao tada nekih 15 godina, ja pokušavam sebi da pomognem i onda sam doneo jednu veliku odluku da ću sam, svojom snagom, da pobedim smrt. I onda sam počeo da treniram aktivno samo da se spremam za protivnika koji se zvao smrt. I onda sam napravio tegove za ručne tegove, za dvoručne. Počeo sam da trčim. Svakoga dana sam trčao do Novog mosta 18 km i nazad. Imao sam prijatelja koji me je pratio biciklom, poni bicikle, ja ne znam da li se sećate onih za naše vreme, i koji su se isklapale. I onda me, molim? Poni. I onda smo trčali do Novog mosta 9 km i nazad. U stvari ja sam trčao, on je vozio. I uvek smo se trkali tako, otprilike niko nije ništa nameštao, ali se znalo da posljednja krivina prema gradu je na 2,5 km i onda on krene brzo da vozi i bude brži 200 metara. I ja ga posle toga obiđem. On nije mogao više da mota toliko brzo koliko sam ja mogao brzo da trčim. Samo da znate kako sam bio spreman, jer moj protivnik se zvala smrt. I ta sam radio, kažem, 18, svakodnevno, tih 18 km i ništa, ni devojke, ni društvo, ni prijatelji, ni zabave nisu mogli da me odvedu sa tog termina. Ja bih uvijek govorio, posle trčanja možemo da se vidimo. Još nešto u tom mom zdravom periodu života, ja bih ulazio u neku kafanu gde su već moji drugari počeli da piju i pivo i da puše cigare, ja bih onda došao pa bi im gasio cigare, tamo prosipao mi im pivo, onako terao bi ih na vazduh da izlaze napolje. Tako, zato što sam doživljavao drugačije sve to. I nisam, ono što je najvažnije, u tom periodu kada sam počeo tako da treniram, ja sam uspeo, a to je ono što je meni bilo najvažnije, uspeo sam da to razmišljanje o smrti potisnem od mene. Znači, mogao sam da spavam normalno, nisam imao te probleme kao tih do tada. I sada još nešto, pošto sam to počeo da se bavim tako malo ne profesionalno, ja sam počeo da vodim i statistiku. Da zapisujem koliko mi se ruka povećava, koliko mi je težina, koliko mi je obim pluća. Pazio sam da mi se ovde vidi svaki mišić. Znate, ono, kada upadneš u film taj, onda mora da imam definiciju. Sve sam volao i sve sam vodio statistiku i stalno bih gledao pred ogledalom i zadovoljno bih posmatrao ono što sam postao i uživao u svom miru. Sve do jednog dana jedna misao nije prošla kroz moju glavu i promenila sve. Stojao sam pred ogledalom, bio sam zadovoljan, biceps, triceps, sve je stojalo kako treba i u jednom trenutku ovako samo projurila misao i rekla mi je: šta radiš Slavko od sebe? Praviš hranu za crve? Znate šta se desilo? Ćutao sam još par sekundi, gledao sam sebe, spustio ruke, obukao znojevu košulju na znojevo telo, ušao u onaj restoran, kafanu gde sedi moje društvo
seo sam i poručio sam svoje prvo pivo. I pivo je bilo baš onako kako sam ga i procenio, ružno, bljutavo, jer popio sam ga na brzaka. I ono što se desilo posle toga je doprinelo da Slavko traje 20 i nešto godina u tom svetu. Ja sam osetio kako mi postaje nejasno nešto u glavi, a to je bilo upravo ono što sam ja potrebno, nesposobnost da svesno razmišljam o svom smrtnom stanju. I tako je krenulo. Ja nisam ni pokušavao da bežim, nisam pokušavao ni da se krijem. Želeo sam da svi znaju da pijem i od toga sam pravio poseban imidž. I eto, počeo sam da sviram i usnu i harmoniku i da se bavim muzikom. I sve je to izgledalo nekako kao da se završila priča. To je to. Ja sam postao to što jesam, sviram, pijem i tako dalje. Veoma ubrzo se zatim pojavio jedan prijatelj koji je živeo u Beču. Ja sam ga znao, on je bio dosta stariji od mene i pozvao me i pitao me da li bih ja probao nešto lepše. To lepše je bilo hašiš i naravno da sam uzeo da probam. I jeste bilo lepše. Jer od piva, znate, ja sam bio toliko fizički zdrav i jak i čist. Znate, ljudi kažu kad se napije ono, što me boli glava, znaš, mene nikad nije bolela glava. Makoliko da sam pio, jer sam bio baš zdrav. I onda kad sam probao taj hašiš i sve ostalo, onda je napravljen još jedan korak u mom životu, u mom taj experience, ono iskustvo sa tom drogom. I ja sam nekako, znate, u to vreme nije nas bilo puno. Ovo sad svi nešto piju, svi se nešto drogiraju, svi nešto znaju. U moje vreme sam bio ja, još jedan, on je umro i tako neki. Nas par je bilo koji smo uzimali drogu. Tako da smo bili drugačiji. Ja kada bi se pojavio, onda bi onako šaputali, to je onaj Slavko. Znate, da. Nesposoban da razmišljam, to je bila moja deviza. Ono što sam ja hteo i što sam želao. I tako je trajao moj život, od toga sam napravio imidž, tako sam studirao, tako sam u vojsci kad sam bio, to pre toga još i nisam baš bio nešto, ali posle toga je krenulo baš onako aktivno da se pije. Ja bih imao u tom svom životu ponekad pauze, kada bih prestao da pijem i onda bih pojačao trening i kao da je telo tražilo da ga malo obnovim, da bih trajao duže. I to mi je odgovaralo zato što te pauze su dobro činile i meni, i mentalno, i fizički. I sada sa tom muzikom sam, pošto sam dobar i sluhista, ja sam dobro i napredovao, napravio sam taj prvi jugoslovenski blues band. Ja to veoma pažljivo kažem, da ne mislite da ja kažem da sam prvi svirao. Ne, bilo je to grupa onih poznatih koji su svirali, šta ja znam, Smak. Verovatno zna neko da vama se... I oni su imali blues, ali ja sam napravio blues band. Znači, Smak je svirao šumadijski rock, ili već šta su svirali, i imali su nekoliko pesama koje su bile u blues fazonu, u blues tonu. Ali ja sam napravio samo blues band. To je bila razlika, zato ja kažem da sam osnovao prvi jugoslovenski blues band, a pre mene niko nije svirao usnu harmoniku, znači ja sam i tu bio prvi. I tako je moj život počeo da se troši polako, ništa se nije novo dešavalo, droga, alkohol, muzika, pojavila se Brankica, to je moja žena, i naravno ja sam se zaljubio i imamo 2 dece. Brankica je trenutno u Nemačkoj negde sa ćerkom i tako. Onda je počelo da miriše na rat. Znate ono kako je bilo kod nas kada je to bilo, 90. godina? Da, bome, 90. godina. Ja nisam stao ni na jednu stranu, nisam hteo da učestvujem uopšte, pa sam se spakao i otišao za inostranstvo i proveo sve te godine u Nemačkoj
tamo je moje ime kao muzičar izašlo baš onako skroz. Na nekoj rang listi iz 2001. bio sam 6. u svetu za dijatonski blues i to je donelo sada da mogu lepo da sviram, da lepo da zarađujem i bilo je sve okej. Kada je rat utihnuo, kada je sve se smirilo, kada se to izdelilo što je trebalo da se podeli, ja sam sedao, ostao sam u Nemačkoj i uzimao drogu, imao connection, sve je bilo kako treba. I onda sam primetio da kada ćutim, da sam postao sposoban da... Znate kada sedite i ne radite ništa i razmišljate, vi čujete svoj glas. Je tako, kada razmišljate, pratiš sebe, šta razmišljaš? A ja sam to slušao 4 puta u isto vreme. Znači 4 Slavka pričaju u isto vreme, ja ih sve pratim. I onda sam mislio, rekao, to je payday. Znaš, koliko sam uzimao droge i šta sam sve radio sa životom, jer sam koristio sve vrste droga. Znači, ne samo za pušenje i ovo ono, nego sam uzimao i one halucinogene, LSD i tako. One koje daju neke vizije. Uzmeš i više ne vidiš ništa od ovog, nego si u nekom novom svetu. I ja sam mislio da ću da poludim i da je to sad saldo. To je plata za ono što sam radio. I nisam mogao, niti sam bežao od toga, niti sam mogao da bežem od tih glasova. I mislio sam, kažem, da sam poludao. I onda sam počeo da nekako sve više sam tražio izlaz iz toga. I čak sam počeo da pitam da li postoji nešto negde što bi moglo da mi pomogne, da mi da neku podršku u svemu tome, kako bih ja mogao da se izvučem iz toga. U toj kući gde smo živjeli, svi mi pa i ja, to je bila jedna stara vila i ta vila je imala jedan veliki podrum dole. Ja sam bio 2 puta u tom podrumu, znam da su bilo 2-3 čamca, oni kanuvi, bilo je tamo 2 bureta, neke jabukovače, neke kutije sa alatom i onaj deo tamo iza, pošto je to bila stara vodenica koja više ne radi, tu u tom delu su ostali oni kajševi, oni koturovi što su nekada radili i tu niko nije ulazi, tu je sve bila paučina. Jednoga dana, dok sam bio sam, nešto me tera da idem da siđem i da nešto nađem u tom podrumu. Ja nisam znao šta je to. Silazim onako pa sam otvorio vrata i gledam. Znam sve šta se dešava. Tu je neki alat, tu je ovo, tu je ono. Nešto me tera da idem da tražim i tera me da uđem u taj mračni deo gde je paučina koja nije korišćena. Ja mislim da je to bilo zatvoreno najmanje 70. godina. Niko ne ulazi. I sad ja idem onako, provlačim se kako one paučine da sklanjam, jer ono se odmah zalepi, znate, ona paučina slagana. Niko to ne sklanja. I ja idem. I onda primetim da tamo u dubini ima jedno parče prozora koje baca prašinu, onako svetlost na neku dasku. Gde su verovatno, ja znam šta su radili tu, možda mesili hleb, nemam pojma šta su radili. Ne znam šta je bilo to, tačno sve. I na nešto su radili, na to radna ploča. I ja prilazim i tu je ona, znate onu mekanu prašinu koja, prava ona prašina, ne, da ti je pipneš, ona se samo razleti koliko je mekana i lagana. I ja dođem tu i vidim da ovako stoji prašina netaknuta, niko ne dira. I kao da je jedna cigla tu zatrpana. I mene tera nešto da uzmem tu ciglu, ili već to šta je. Ja zavučem ruku i znate šta sam našao? Bibliju sam našao. Ono što vam nisam rekao, tad u tom trenutku je moje telo polako počelo da propada i ja sam gubio na kilaži jer sam sve više uzimao drogu, a sve manje držao do sebe. Sve češće sam bio nekoliko puta u toj overdose situaciji. Overdose situacija je kada uzmete drogu i padnete u komu i ako se probudite, probudili ste se, ako niste, onda vas sahrane i to je to.
Znači, ja sam uvijek se budio, to je bilo dobro. Znači, preživljavao sam taj overdose. I sada ja hvatam tu Bibliju i kad sam izvukao Bibliju, a tražio sam neki izlaz iz svega toga, za mene je to bio odgovor. Ja onako stisnem Bibliju i kažem, wow, to je to. Mora da postoji Bog. I sad se tu zbunim i kažem, jer ja nikada, znate, nisam vam rekao, u mojoj porodici se nikada nije spomenuo Bog. Nikada. Moj tata nije psovao, znate, ima ljudi pa psuju Boga, pa ga na taj način spominju. Ne zna da stane, ali spominje Boga. Moji nisu ni psovali. Boga pogotovo. I sada ja stojim tu i pokušavam sebi da objasnim. I držim onako Bibliju i kažem, pa kom Bogu ja treba da se molim? Ja ne znam da li je on pravoslavan, da li je katolik. Ja nemam nikakvo upustvo u tome. Nikada nisam razmišljao na tu temu. I onda pokušavam da objasnim sebi to i pokušavam da sebe usmerim u nešto. I onda sam se obratio Bogu. I rekao sam, Bože, ako si ti gore, ako ti postojiš, onda mi pokaži da si to ti. Daj mi da te osetim, daj mi da te pronađem, daj da mogu da te razumem. I tada je krenulo nešto što uopšte nije bio jednostavan put. Jednostavan put u smislu ja nisam mogao da, pošto ništa nisam znao o tom Bogu. Ali ja sam tog dana krenuo zajedno sa njim u pravcu nekog zajedničkog života, druženja. I shvatio sam da bih shvatio tog Boga koji se nudio tom Biblijom, ja sam počeo da čitam Bibliju i to ono što je veoma dobro za mene. Ja nisam posumnjao, niti sam tražio bilo šta drugo. Za mene je ta Biblija bila verifikovano svedočanstvo da ona govori o Bibliji. Ja nisam tražio dopunske neke knjige ili neke druge podatke. Da kada sam se tako usmerio i počeo da tražim sa Bogom taj zajednički put, ja sam otvorio i počeo da čitam Bibliju sa puno poverenja i setio sam se svog prijatelja Rake, ja mislim da sam ga spomenuo tako. Raka je meni koji me upućivao u te biblijske istine ili u biblijske priče. On je bio adventista i ja nisam znao ništa o tome. Ja znao sam pravoslavna crkva, katolička crkva i to je to. Nisam mogao da napravim nikakvu razliku. Super si. Nisam mogao da... Hvala. Važi. Nisam znao da napravim tu razliku. I onda sam odlučio da jednostavno pronađem neku crkvu gde bih mogao da dođem i da počnem da proučavam sa nekim tu Božju reč, jer sam čitao, prebacivao knjigu i sve se to uklapali. Mislim, mi svi imamo taj običaj da kažemo, ako Bože imaš nešto da mi kažeš, kaži mi. I onda bih se čudio kako je Bog uvijek imao da postavi tačno pitanje kada bih tako otvorio. Ali kada sam se pojavio u crkvi, to je bilo u Nemačkoj, odmah je prišao moj brat Bučer, Jozef Bučer, koji je zaslužan, ja mislim da je on zaslužan za sve ovo što sam ja postao kao vernik. On je od mene napravio, jer je znao da izvuče to tačno iz mene šta sam ja trebao da pružim braći i sestri, Bogu ili već svima zajedno i sebi. I tako sam počeo. Znači, ono kada sam ja shvatio da smrt više nije kraj, to je toliko
imalo pozitivno u meni razrešenje i pokretačku snagu da ja sam odmah, baš kako Petar kaže, Petar poverovao i ode da propoveda. Tako sam isto i ja. Posvetio sam cijelo svoje vreme, sve što imam, sve sam okrenuo da počnem da propovedam, ali nije bilo tako jednostavno. Jer taj prvi, nije bilo odmah da se to desilo, ali ja sam prvo morao da ubedim sebe da je to sve baš tako kako stoji u pismu. I onda sam tim posetom u crkvu gde sam odlazio, ovako bio sam čupav, mlad, veliki, ogroman, imao sam 86 kilograma sam imao onda mišić, sad imam 55, ne mišić. I kažem, tim svojim priznanjem da pripadam Bogu je u stvari cijela ta moja priča izašla nekako tako da su snimili taj mali film o meni. Ja ne znam da ste vidjeli taj film. Ima ga Niste vidjeli? Vidjeli se? Nisi? Pokazat ću vam. Tako da šta hoću da podvučem i privučem je da Bog, koga sam ja upoznao, je veliki i dobar, koji želi nas da sačuva za kraj i ono što još više želi od nas jeste da mu budemo desna ruka, ako smijem tako da kažem, da budemo njegovi prijatelji i pomoćnici. I to je ono što ja radim veoma zadovoljno, radosno, da eto čak i sada kada se desilo nešto fantastično, ali ja sam krenuo u strumicu da prestanem da postojim. I došao sam ovde gde je crkva trebala da se zaključi. I odjedanput, eto, se sve promenilo, sada je neka živost ušla, pričamo, družimo se, evo, skupili smo se, nosimo tu već onako solidan broj. Pričamo o Bogu, jer ja mislim da na ovom svijetu ne postoji ništa važnije nego prepoznati Boga i dati njemu slavu. Zašto ja to radim? Iz zahvalnosti. Zašto? Pa on je mene prvo spasao. On je mene prvo spasao. Ja moram još nešto da vam kažem. Ovo je prvi put da sam ispričao ovako svoje životno iskustvo. Skoro se promenio, ali ovo nije moj i ovaj plan što sam ovde stavio sve drugačije, ali nešto me povuklo da vam ispričam na ovaj način. Tako da se nadam da sam uspeo nekako da vas animiram da budete verni Bogu, a da moja priča, koliko god da sam ja to razumljivo sad ispričao, može da posluži, jer ja sam preživao sva ona iskušenja, a bilo je strašno, jer ja sam baš bio veliki zavisnik. I još da vam ispričam samo kako je sve stalo, jer ja kada sam shvatio da je sve kako treba, sve je bilo u redu do jednog momenta. Ja sam bio zavisnik od te jake droge. A to nije vic. Znate, kada ste zavisnici od tih droga, to ide veoma brzo. Ja ako ne uzmem tu liniju koju treba da uzmem, sad recimo, onda za 4 sata već počinje da me hvata u krstima, 2 sata kasnije bole me ramena, 2 sata kasnije pređe mi na pluće, ne mogu da dišem. 2 sata kasnije dobijem temperaturu maksimalno, kao da imam upalu pluća. I onda dođe prijatelj i kaže, Slavko, kad me vidi, on kao, šta, jel hoćeš jednu liniju? Rekao da može. Ja povučem jednu liniju i daj se ovako, hop. Ja povučem još jednu liniju, hop, može fudbal da se igra. Znači, toliko su brze promene kada ste zavisnik od droge. Znači, šta znači to? To znači da onaj ko je na drogama, on ima jedan ozbiljan problem kada želi da izađe.
što to nije jednostavno. Prvo zbog tog bola, jer sve to bolno, taj Jones, to odvikavanje ili skidanje je bolno. I plus je taj zavisnički deo koji čovjek mora da uzme, mora da imaš drogu. I sada kada sam shvatio da želim, ja nisam znao kako ću to da uradim. I onda sam jednog trenutka stao, jer znate kada pokušavaš da ležiš, ja sam ležao po 15 dana skvrčen i ćutim 15 dana i onda se vratim ponovo. I vraćao sam se tako, nekoliko puta sam pokušavao da izađem sam i nisam uspeo, iako sam izdržavao. Jedno sam 24 dana izdržao, kada sam se vratio, posle sam se uplašio jer sam uzimao toliko kao da sam želeo sve one dane da nadoknadim. A kad uzimaš mnogo, posle te pauze, možeš lakše da umreš sa tim overdozom. Sve je nekako povezano. I onda sam jednoga dana odlučio da sav taj problem iznesem pred Hrista. I zašto sam ja u stvari čudo Božje? Evo baš zbog toga kako sam izašao. Jer ja sam samo raširio ruke i gledao sam u nebo i plakao sam. I rekao sam, Bože, ti vidiš da ja želim da budem slobodan, ali da ne mogu da izađem iz tog sveta droge. Ali ti znaš da ja znam da ti možeš sad odmah da me oslobodiš. I ja sam te iste sekunde prestao da budem zavisnik. Ja sam znao da sam čist. Moja žena kad me je videla, odmah je znala da ja više nikada neću, svi su odmah znali. I ja više nikada nisam dodirnuo drogu. I evo sad sam čistoć, ja više i ne brojim godine. To je bilo 90 i neke godine. Ja više nikada i od tada ja idem od crkve do crkve i pričam svoje iskustvo na ovaj način, neki put malo više koncentrisan. Ja sam zahvalan da sam uspeo uopšte da ispričam nešto. Hvala vama na pažnji. Hvala Bogu za sve nas. I ono što je najvažnije možete da ponesete sa sobom da ove reči, da bilo koja zavisnost, bilo kakav problem da imate u životu, da li je to ovisnost, da li je porodični problem, da li je sa detetom, sa supružnikom, sa komšijom, sa bilo čime, sa samim sobom, ti možeš da priđeš Bogu i da kažeš, Bože, pomozi mi. Ja znam da ti znaš da ja ne mogu, ali ja znam da ti znaš da ja znam da ti možeš da mi pomogneš. A on to jedva čeka da uradi. Eto, neka vas Bog blagoslovi. Ja vam se zahvaljujem veliko. Amen.